iskustvo. Misliš da ćeš ovdje imati više prilika da igraš nego što bi eventualno dobijao Zvezda, da je to jedna od... Pa, verovatno ću dobijati ako mi uprava već ukazala poverenje, povela na pripreme s prvim timom, ali opet kažem, na meni je sve, ne mogu da pričam na šefove da odluči. Pa naravno, tu su momci iz mlade reprezentacije 19 godina, znamo se već duže vreme i stvarno smo prihvatili ok. Svi znaju vrlo dobro da i dok sam bio u Zvezdi, nisam se ustručavao da se družim s njima ili da dolazim na neku odvajanju, tako da ok. Pa dođeš mi sam na kisto peđe od jedna. Pa ono, prvo sam mišljio dana da prebacim na drugi dan, ali ono odmah da... Naravno. Znači kod toga si sa Stojkicom pričao i na tu temu, pošto pa, nismo... on nije došao direktno iz Zvezde, ali... Da, da, nismo još stigli da popričamo, ali naravno da ćete vidjeti da savjeti njega. Šta mislim da ćeš doneti Partizanu u kakvom tom ofensivnom delu? Šta su tvoje karakteristike? Pošto ne vjerujem da je neko od nas imao prilike da te gleda bar podrobno. Pa, rekao sam, na meni je da se borim, da daju 100%. Nadam se, pa, karakteristike što se tiče a da kažemo brzina ili tehnika izvođenja lopte, tako da meni je da iskoristim šansu tako da mi se pošli. I čini bi bio dobro da moj pomoć je ono izučio da je da sva trenutka se povidi. Pa, naravno, velika mi je želja da debitujem što pre, ali ako bi mogao da biram i da budem zadovoljan, to je bio debi prvi gol Partizana. Koji bi broj volao da nosiš? Pa, 45 sam zadužio. Prethodni koji je bio Partizan, koga cenu imamo taj igrač, Aleksandra Mitrovića. Da sam broj zadužio. Zbog njega. Slušaj mi da imaš, pomenuo sam jednom da Partizana smo Alena, da imaš neke nakon toga dokaze